kukavice sam. Ne čuo od mene, traži lek! Ej, druže, lek za želudac mi treba. E, sad ću, samo da znate, ovu kutiju ću ja dozvam sad. I pljeskavice. A ne, ja ću pljeskavice. Matora, stigle pljeskavice. Mi nama žao što nam dala, nego kutiju uzimamo. Nebitno što god je dala, poenta je, sad da smo svi mi dali našim prijateljima, nema za sve. Ne mogu tvoji prijatelji imati prednost u odnosu na naše. Normalno. Nego podelimo, pa ti daj svojima šta hoćeš. Ne, ne treba ništa, koji ban pojeli smjeću kladicu, načo sam ono, išao svakom, ponudio, razumeš? A ti si uzela, Miljana je došla odmah, uzela i ja kažem, vrat bananicu, ne možeš dve. Ne bi ti ni mars dao. Hoćeš ti meni, Miki, da pomođeš da mi unesemo meso u kuću? Ne, ja to ne pipam ništa. Znači, ne može ona tako, znači, ja sam Miljani, ja Mars, pa sam Miljani s kojom sam i dobar vratio čokoladicu. A ona, znaš, dođi do mene, ja sam kura priča za sve. Pa do, uzmi ti za mene, ne da se gura. Uzem za tebe, za Matu, za vas osam, pa šta sam oktopod? Svako sebi neko uzme. Ne mogu ja uzem Mikiju Matoru ko oktopo, treba da uzem 12 pljeskavica. Hoćemo da unesemo ti ja unutra, pa neka uzme. Te bra, ne mogu, znaš, evo doživim opet da ja sad opet nemam nijednu cigaru da zapalim. Zašto? Zašto u ugovoru imam cigare? Zašto dajem vama? Nemoj niko da mi traži više cigare i kraj priče, brate. Peš ne cigare, ona s vama deli. Miki! Završila. I onda ja ona bi imala cigare da ne daje vama. Miki. Meni ona prijateljica, niste mi vi prijatelji. Završilo se. A onda meni nje bude žao. Ja sad imam da zapalim cigaru, zašto? Zašto delim njima? A znaš koliko njih boli kurac? Zabole me kurac. Pa naravno da ih boli kurac. Sve zajedno. Ovu kutiju da uzmem kod ti, top. Ajde, ti ja moramo zajedno. Ti ja da, pa nisam ja od papira. Ne, razumeš što se kaže. Zamisli da smo mi sad. Evo Janjuš i ja sve delimo. Janjuš, ja nisam. Koliko je teško tebe. Je lud. Što bi? Ja vam već rezervisao kutiju, sine. Gde si rezervisao? Gde si? Legendo, nisi, veruj mi. Ne, ne, nemoj, vratit ćemo da ne bi meni te brojao. Tako, veruj mi da nećemo. Da, svaku po jedna, da. Svaku ima po jedna. Pa neću ja dijeliti, nema šta. Nema šta, ba. Čekaj, piletinu za ljude. Evo piletinu, Evo ja uzimam sve. Evo ja ću uzeti sve. Aj, ko će mi uzeti? Evo ja uzimam sve. Aj, hoće mi neko uzeti. Ajde, evo vam prostor. Evo vam prostor. Ne, ne, uzmi sam. Evo ja uzimam sve, daj mi poklon. Pa ljudi po jednu uzmite. Evo ja uzimam sve. Sve nosim. Evo sve nosim. Ajde, ko će neki otme ne. Ajde, evo će mi otet ne. Pa ne možemo dok pismo ne pročitamo i ne podijelimo. Realno, je sliko pismo. Piletinu nađite za ljude. Normalno da ćemo ne čekati pismo, nek dođe, nek pročita pismo. Nema pismo nikakvo. Nema pismo. Dobro, nek ona dođe, neka dijeli, jel dođe? Piletinu dođe. Stani, stani. Stani, jesi gladni? Aj uzmi ti, jel si najgladniji. Aj uzmi ti. Ajde, piletinu si nađi. Ja bi ovo sad sve pobacala. Tvoju sreću ne može rastužiti da ne pojedem. Ako vašu tugu može usreći čokolada, sendvič, nešto, vino, vi jedi. Ti i ljudi koji jedu piletinu imate... Ajde, odvoj onda za mene, nemoj pametovat. Jer dok ti pričaš, oni uzimaju. Ko? Ja, nema piletinu. Daj da Lili, molim. Dajte mi piletinu. Nema piletinu. Daj za Dina piletinu. Daj piletinu. Evo, evo, klošari jedni, ali malo vam što ste dobili, daj vam. Evo daj Ani jedni. Matora! Ani, debote, život, opet nisam uzao, zašto ja budem pošten. Gde je Miki? Da pogineš. Miki! Miki! Evo, daj nam ovo. Ja ne znam, ja sam uzao jednu za sebe, jednu za Matoru i evo jednu za tebe, Karić, ti isto nisi uzao, jel? Matora! Ja ne znam, ko... Matora! Matora! Jel dobila? Matora! Jesi dobila? Ja sam ti isto odmah uzao. Ja ti uzao, evo tebi odmah. Gotovo, dao sam kao, uzao sam odmah za nju. I ti kažeš uzao sam ja. Ja sam, a neko za Mikija, neko da je uzao. Niko nije uzao za Mikija. A nemam pojma. Ima jedna viška, ja sam dobio. Ko će uzao pljeskavice? I dajte! Ovo je pljeskavice. Ja imam pljeskavice. I tebe opet niko će piletinu. Ja sam jednu uzim. Oskočili, oni pouzimali prije nego što se opće dijeli.
Pa zamisli ti, pa ja uzmem cijelu kutiju da vidim ko će me možda udarit neko. Možda će me neko udarit. E, ljudi moji, ja sam se tuko sa specijalcima, a ne sa vama. Dok si ti i to, se svađao Miljana, pa si uzela četiri i sad nema za Nikija. Miljana je si uzela. Kako ako ste vidjeli da si... Pa ne može se podijeliti da ljudi ne dobiju. Dijelimo jednu po jednu, jednu po jednu. Kako ovdje za mene nema pljeskavica? Kariću, jesi uzo? Ne delim, hoću moju pljeskavicu. Ja sam ti dobro. Daj, ajde, pa svaki. Dobro, ako si uzela tri, daj tu jednu. Čekaj. Ana kaže da uzela četiri, Dino kaže da uzela četiri. Ja nisam vidio. Nema veze, nek' nije sredio. Ja nisam vidio. Pa dobro, gdje je mogla odneti? Ja nisam vidio da su uzela. Ja ti verujem. Ja ti verujem. Kažem, ja kažem. I dala sam mu, filetinu sam odvojila za njega. Kad sam igla Đokiću sam dala. Đokiću sam dala. Evo, ne treba meni ništa. Dođi mu gori. Ajde. Ne, nisam Enzure uzim, dala sam Đokiću. Dala Banetu Đokiću, Dino. Ej, a ja vam sad kažem da niko pice ne, da će sve piće ići u jezero. A dite kad Miki krene britvom da bode. Diš kad Miki krene britvom da bode. Ja došao u zadnji čas. Ja nisam gladan, bolo me kuk. Neću pola, hoću moju. Ne. Nemoj, Ana, Ana, Miljana dala Banetu Đokiću, pitaj. Pa gdje su joj? Pa gdje su joj? Pa je u gustu stava, bila je ovdje. Gdje su mi, ja mogu sam. Kako ja u gustu? Zato ti viče, nemoj. Eto, vidim da me napadaju kad sam kriva i kad nisam, jel vidiš? I jeba ću im figurativno majku, dovodit ću ih do ludila. Gdje su? Gdje su? Uzela sam za menstrua, da ne poludi, da znam mi jedne piletinu. Kad sam vidjela da je menstrua! Ona je Đokiću dala! Dala je sve! Dala je! Jebe što vas usta da vas jebe! Lažeš? Pa što lažeš? Dala! Reci mi da ne stava Dino ovdje! Pa gdje si? Jel stava u šupak? Pa jel u šupak stava? Zona, što ti je? Pa što govoriš kad nije? Pa ne naparam te ja da suzela! Nego što lažeš onda? Stala. Ne, nije u sise stala. Pa kako možeš, kako pričate glupo? Ja sam vidio da je uzela dvije i jednu je dala meni. I onda je uzela još jednu i, da, i htjela da da Menzuru, ali je dala Banetu Đokiću. Tri. Četiri svoj četiri. Nije tri ukupno. Pa boli me kurac. Pa što pričate glupo? Dole da mi umre majka, ovdje vidio sam ja da su, vidio sam da su pravu, vidio sam. A jebi ti pusta ja. A to kažem, vidio sam. Da nisam vidio, pa ajde. Nego sam vidio. Odvojala za menstrua, jer znam ako nema pila... I nemaš ti za koga šta odvajati. Sada ti kažem, oni muslimanske veroispovesti, ne jedem pljeskavicu. Viš da ti ispadneš na kraju? Pa eto, na kraju ja ispadnem, da. Evo, trni mi prst. Ajde, produkcija, donesite mi lek za smirenje, molim vas. Drž to tu. Da si ako nemu majku, on se tijenu Janu. Zato ja kažem, ne leti. Ima ljudi iz svjetskih razloga, pojmo ti jebo se podijeliti. Nije dobro, ne li javi. Ka onda vraća? Pa ja mogu bi mangu puzat cijelu kutiju. Ja nikad, ja jedva uzmem za sebe je po jedno. Ko je uzmeo prokleto mu bila? Ko će da mijenja sa mnom pola pleskarice, ja pola piletine, Kariću, pola da dam ja svoje. Ja Kariću ostavim. Kariću vam neće jesti, da vam daje. Ja odvojila za menstrua da ne dođe, da ne vidi pljeskavicu, da ne poludi, jer je čovjek muslimanske veroispovesti i jede piletinu. Ne znam gdje je Karićeva. Kad sam videla da Karićev sendvič ja mu dao u ruke. Dala sam Banetu Đokiću. A on tebi dao, ja njemu dao u ruke. Nebitno, kriv mi je svako ko nije sedeo i čekao da mu se podeli pljeskavicu, ko je guro ruku. Taj, tog nisu ospitali roditelji, nego neki idioti. Ko nije sedeo i čekao da mu se podeli za svima? A kogod je došao da gura ruku, taj mi je kriv. Ej, ja došao, oni već razljeli. Jel tu gazdarica, kako zove gračelica? Staviš tamo pljeskavice, izvoli piletinu jedeš, izvoli pljeskavicu. Razumem? Oni već razljeli. Znači, kogod, koja god je stoka glad, ja nisam gladan. Ja ovdje kod mene šunke, kobasice, ja nisam klošar. Ne bi uzeo u životu pola, sam ja pola čoveka. Razumeš? Kogod je guro ruku da uzme, da ne se boja, da će ostati gladan, taj mi je kriv. Mene vas pitali ljudi s osnovnom školom, znam reda, pičkava, materina, klošarska. Ja uzmem odavde i stavim tamo, ja sam čekajte. Nemoj da se neko zemlje da mi traži cigaru. Izvadit ću kurac, usta ću mu staviti. Nemoj da bi mi cigaru tražio neko do kraja realitija. Za sve važi.
Za sve do jednog. Za sve. Pa ja da poludim. E, ali ja stavio sa strane, uzeo celu kutiju, čekajte da pođe. Nikad se nisam guro ni za pitu, ni za kise. I onda sam prvo glumca sam vidio u košari. Nikad u životu se nisam guro da idem da guram, nisam tako vas pitan. Vas pitali me ljudi s 8 razreda osnovne škole. Ajde, Miki, jademo. Ajde. Ajde. Šta novo? Pa ti što opet im dati? Ne, dobit će niko ništa. Niko ništa neće dobiti. Ajde, ajde, ti ćemo da pojedemo. Ne, da delim se, ja pola čoveka da delim. Nek mi daju samo lek za želudac i u pičku vatnjeni. Nakar ću cigara imati, neću viš davat klošarima. Ako je stiglo, stanete tamo, pa dođe gazarica, dođi ti, izvoli pljeskavicu, dođi ti. Nebitno! Pa ja sam prvi mogu uzeti, ali me sramota da će me videti neko da guram ruku. Da će me gleda kod kuće neko da ja guram ruku, da otimam se. Još ja guram Dina, čekam viče, da mi da neko. Ja tebe guram, viče, Dina, uzmi, neće biti belog mesa. Ovo ono, Filip piče, nemojte, ja se bijem. Ono iza 20. Ja sam Tanja prvi bio kad se kutija otvorila, stojim. Ali me sramota da me snimi kamera, da guram ruku, da ja uzimam. Nek čekam reda da mi neko da jebote život. Da dođe da Lila da podeli, kod da ste u stavnice utekli. A razumi ti mene? Ne mogu, ja nisam vas pitan, ja guram ruku. Stane se. Ko ne jede? Znači ima većina, 90% je meso ovo. Ej, ko ne jede svinjsko? Prvo tim ljudi. Puna soje ni za kurac nije. Ko nisam ja željan pljeskavice, to sojenica, to nema veze s mesom. Ispred nas bilo mi ne služe. Pa ja, doneli ovde Rokić. A gledaj šta je najsvešnije. Taj koji je uzo, taj je usnimljen. To se zna napolju. Ali tog, taj kojem je važnije šta mi mislimo, a ne ceo svijet što misli da je govno, to ja ti garantiram. Ne treba pričati o takvim ljudima. Ja ti garantiram da bi ostalo oče. Ja držim 6 pljeskavica. I ovako dajem za maturu Banetu, dajem Mikiju, dajem ne znam kome. Neću Bane pileće belo, ne belo. Nema šanse da bi ostavili. I to bi nakvarno. Vidiš da ih nema. Evo, nas je 20 ovdje u dnevnom. Koliko ljudi fali? Ko zna di su po ekonomskom jedu? Ko zna di po rovovima? Pa evo, prvi Miki koji je 10 godina nije dobio. E, ali Karić je ostao bez pljeskavice i Gruja, ja. I Aleks. Znači, 4 fali. Dobro, ali eto, opet fali Kariću, fali Aleks. Kako, pa šta jedeš to? Pa zato što je uzao dve. Nisi uzela, ali si dobila. E, Miki, to je pitanje, da li uzao dve? Nije meni žao, ne, jebo, ja nisam ni gladan, jedem tu leba. Znam, jedan, hvala. Nego je meni žao što ste takvi. Što ste došli, opkolili korpu i gurate ruke u korpu, da ne ostanete gladni, bog te jebo, u pičku. Ma nije moj.